Ćao svima, evo nas još u drugoj epizodi Minecraft preživljavanja. Nastavljamo tamo gdje smo stali, ova dosadna kiša nam smeta, ali nema veze. Dobro to, uzet ćemo još drva, tako da ćemo i to srediti. Sad ovdje malo da... Ova dosadna kiša nas tako nervira, što je mnogo dosadna, a i naporna je. Izvinite ako ćete me sad malo slabije čuti od ove glupe kiše, ali kad sagradimo krov, onda ćemo ući u kuću i prenećemo sve stvari od tamo od moje šupe. Mislim šupe podzemne prostorije. Znači 4 bloka ćemo dignuti u vis. Sam nam je moj drug, tako da on igra, a ja komentarišem, tako da ako vam se sviđa kako on igra, like i sub, pošto on još nema kanal, napravit će, pa možete da gledate njega kako igra Minecraft. On je pro u Minecraftu. To ne možeš da jedeš, to nije pečeno, a nema više hrane, ali dobro. Da, on je pro u Minecraftu, jako je dobar i spretan i ume dobro da ga gradi kuće. Dobro, ovo dosadna kiša nam smeta ko proliv, tako da čim sad sagradimo krov, odmah idemo u proliv. Šajze. Ojo, kriper zeleni, zeleni kriper na 100 metara da li beži bre, puće krov. Sagradi ti krov, sad će nam uđe u kuću. Jebem ja zelenom kriperu mater. Ako nam pukne kriper, unutri je, a tu je. Gledamo te barabo jedna. Pući će, nemoj. Ne znam koliko je štetu napravio, pa nije toliko. Nema veze, ajde sad lepo da popločimo. Ajde sad lepo da vratimo to kako je bilo, da nam creeper više. Dobro, može tako. A sada ćemo da se vratimo na kuću i da popločimo kako je bilo. Pošto nam ovi dosadni creeperi smetaju. Sad ćemo i baklje da nema nikoga. Čuvamo endermana. Brzo da popločimo kuću. Pa onda se penjemo na kropu da smo mirni. Tako, ajmo, nastavi. Dobro. Okej, dobro. Mislim da ćemo imati dovoljno drva, pošto sam se ja potrudio da imam puno drva. Dobro, to će moj drug brzo, pošto je on jako spretan. Neće trebati puno vremena. Kao meni što sam ja počeo. Ima puno ovih osinjaka se stvaraju dole, samo nadam se da neće skočiti pčele. Dobro, sad uništimo ove osinke i da napravimo vrata. Imamo radnu tablu, ako nemamo tu, onda imamo u peći, u donjoj prostoriji. Imamo sa druge strane već napravljena vrata. Ajde, sad ćemo to opet da popločimo. To ćemo sad lepo sve da popločimo sa drvima. Može i sa kamenom, sve jedno. Ajde, napravit ćemo i ovu tu malu, pa kako bi to nazvao, ne znam. Napravit ćemo jednu tu, kao nešto zaštitnu sobicu. Dobro, sad ćemo da... Sad ćemo tu da popločimo. Daj, to ćemo uzeti tablu, radnu tablu, pošto nam je ovaj mač, bože, čuj mene mač. Sekira nam je otišla u 3 lepe šargarepe. Sad ćemo mi se popnemo i da uđemo u kuću.
Dobro, znači u kući nam je sve lepo. Nešto nam se, mali bug nam se desio. Sad ćemo da popločimo tamo, da napravimo vrata sad prvo. Čim napravimo kamenu sekiru, napravit ćemo i vrata, pošto nam kamena sekira treba, zato što je jako dobra. Sada, vidite kako je moj drug inače vešt, jako dobar. Sada, manje će se čuti kiša, ali kiša i dalje smara, tako da, izvinite što pada, mislim, ne može to da se desi tako glupo, mislim, mora da se desi tako glupo vreme da pada kiša. Dobro, šta za sada, to je paukovo oko, to nam ne treba. Mi ćemo ovo da, izvinite sad na malo smeća, pitam druga, to ćemo proširiti, čisto tako da imamo još neku mini sobicu, pošto ovo neće bude nešto krasna kuća, ali će biti barem onako gospodinska dobra kuća, što se kaže, tako da, do sada je super i okej. Sad trebalo bi da imamo vune, ali pošto nemamo vune, morat ćemo da ostavimo budni celu noć. Inače, ovo će se snimati 9 minuta, tako 9 minuta i 10, to sam već rekao, pošto i mi treba da žurimo, nama isto počinje škola, tako da, mislim, sad lažem, škola će nam početi tek u utorak, ali mnogo se radujemo što imamo 4 dana slobodno. Mrzimo školu inače. Ko još voli školu? Samo štreberi vole školu. Dobro. I tu ćemo isto da popločimo. Kad bi ovaj bio predmet Minecraft, sigurno bismo svi dobijali peticu. A posebno moj drug. Ostalo nam samo još jedan štek. I to ćemo da uništimo. Nadam se da će uskoro proći ovo glupo vreme, ova glupa kiša. Dobro, sad ćemo da uzmemo mač, kramp, sekiru i to ostalo. Tako da, mi ćemo sad tu malo da preuredimo kuću. Stavit ćemo to pod od kamena, pošto nam je već to od kamena, zato što nam je lepše od kamena. Takođe, mislim da bi trebali da imamo lopatu, ali ne verujem. Da, nemamo lopatu. Napravit ćemo lepo. Možemo da napravimo i metalnu lopatu, zato što će ići brže, imamo jedan metal. Takođe, taj metal smo našli tamo dole u pećini. Izvinite što ja nisam snimao drugu epizodu 2 puta, zato što sam jednom zaboravila da uključim, a drugi put sam imao nešto problema sa kompom. Tako da sad sam sve rešio i sad nema. U sledećoj epizodi kada bude bio dan, moći ćemo da idemo da pecamo i da pecamo ribe. Dobro, sad tu malo ukrašavamo kuću. Znate šta radimo. Tako. Lepo je. Tako da, ljudi, lajkujte, šarite i subscribeujte, a moj drugar će napraviti kanal pa ćete moći da vidite kako on igra Minecraft, zato što on je po meni jako dobro u Minecraftu. Ako se pitate koja je ovo verzija, odmah ću vam reći 1.7.2, pošto je meni 1.7.2 verzija najbolja, pored 1.5.2, 1.7.8, 1.7.4, 1.6.4 i 1.7.9, možda 1.7.10 su najbolje verzije, a 1.7.8 je isto ekstra. Malo smo gladni, ali nemamo sad šta da jemo, ali dobro, u sledećoj epizodi će bude bolje. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da se svidio video, lajkujte, šarite, subscribeujte i ćao svima!